Rektor Državnog univerziteta u Novom Pazaru, profesor dr. Miladin Kostić, primio je danas delegaciju Univerziteta Ankara, koju predvodi rektor profesor dr. Erkan Ibiš. Na sastanku sa predstavnicima ove prestižne ustanove visokog obrazovanja u Republici Turskoj, rektor Kostić, prorektor za nastavu, profesor dr. Bratislav Mirić i šef departmana za biomedicinske nauke, profesor dr. Zana Doličanin, razgovarali su o konkretnim modelima saradnje dva univerziteta. Potvrđeno je da je sporazum o saradnji potpisan u Ankari sredinom ove godine, otvara velike mogućnosti, a rektori dva univerziteta kao i njihovi saradnici izrazili su spremnost da se planirane aktivnosti ostvare. Tako će na predlog rektora Ibiša Univerzitet Ankara za grupu studenata državnog univerziteta organizovati letnju školu turskog jezika. Predlog rektora Kostića da dva univerziteta organizuju zajednički simpozijum iz oblasti društvenih nauka gosti su prihvatili, a predviđena je i saradnja iz oblasti matematičkih nauka kada su u pitanju naučni časopisi. Bugün burada Radit će na bliskoj saradnji, razmeni studenata, profesora i akademskog kadra sa našeg univerziteta, isto tako i sa Ankarskog. Ne može se reći da više postoje neke granice u svetu, već se kulture mešaju. A pre svega najbitniji ključ toga jeste nauka i obrazovanje. I nadamo se da će ova saradnja potrajati sa našim poštovanim rektorom Miladinom, profesorom Miladinom Kostićem i da će u budućnosti biti još više projekata na svim poljima. Ubeđen sam da će rektor i njegov univerzitet dati značajan doprinos u razvoju našeg univerziteta kao mladog, da ćemo imati u njima odličnog saradnika i dobrog prijatelja sa puno iskustva i sa dobre volje da daju doprinos u razmeni znanja i iskustva i u ostvarivanju svih onih projekata o kojima smo pričali. Vrlo brzo će se videti rezultati ove današnje posete i naših dogovora o saradnji, za koju verujem da će biti dugotrajna i uspešna i plodna. Takođe bilo je reči i o saradnji na polju biomedicinskih nauka, zatim poljoprivredne proizvodnje i prehrambene tehnologije. U sastavu delegacije Univerziteta Ankara, pored rektora Erkana Ibiša su profesor dr. Aziz Tekin, profesor dr. Selim Selam i profesor dr. Ilhan Karasubaši.